I pozdrugari, danas ćemo da snijamo Fifu. Opet su tu moje slušalice. I samo da ja ne mislim face game. Ako mi ne bude opet smetao kao i u prošloj epizodi. Koliko ja vidim, smetaće. Ili neće. Čekaj da upalim svetlo malo. Da bude to kako treba sve. Tako. Ajmo sada. Ćemo da sačekamo da FIFU. Pa da uđe. Pa dok baba duđe. Da vam pokažem koliko sam coinova skupio, koji se, ja zovem coinove. Znate koliko sam iskupio, sad ćete vidjeti. Pogledajte vi ovo. Znači, ti, evo, taman kažem šta ne treba. Pomeri se, Matija. Ubaviš Dobar mi si sve ti. skijem. Ajmo ne. Nešto da proverim. Evo vidite koliko sam para. Mislim, ne. Opet ćemo morati kloniti fiskem. Što mnogo smeta. I ovaj Matija. Begaj! Ne znam zašto. A kad sam ja izgubio protiv Kostariki? Pobedio Kostariku i slučajno izašao i... I kreće. Prijović. Prijović pokušao da pretekne igrače, svakog igrača i to će biti gol. Da. Malo veća poteškoća za Prijovića, ali je gol. Ajmo, neće Džemili da me pređe, pa šta ti kažem. A ovaj prik je Prijović. Jo, lik je brza mašina. Liku da daš da pretrči sve što hoćeš. Nisam skonto da lopta ide na mene. Evo, pas. Dodaj taj pas. Preko normalan čovek. Prijavić brza mašina, sunce ti poljubim. On će ti pretrčati ceo tim. Puh. Nekih 2 sekunde. Ili 200 tinke. Če 200 tinke su bile da. Opa. O, evo ga centar. Opa, bravo majstore. Moja bre, šta lupaš? Mnogo mi lupaš, druže moj. Kovo skinuo sa gola i nije svaka mu čast. Ja mislim da je ovo... Daj, brate! Aha, moj. Dobro. Ja gledam, njemu fal... Ma, daj, brate, nemoj lagat sada. Opa. Ko se pomeri, Andrija? Ne čuj. Veš kad sam pridošao. Ajmo, ajmo, Fijas. Stižeš ga. Evo ovog ne stižeš. Bro. Dodaj taj pas. Matiću, sunce ti poljubi možda prim god zbog tebe. Baci. Opa, vrati nazad polako, ajde čuvamo loptu malo. Mala prednost, bolje je da idem da dam go, zašto je ovo previše mala prednost. A ovo će da bude go. Za previše veliku
Molim. Šta? Prijović nije pogodio svoju poziciju. Sunce, poljubje, šta je onda ovo? Petak 13. Ovo je petak 13. Je ovo stvarno petak 13 ili sam... Šta se ovde desilo? Slučajno sam kliknuo na snimanje i nisam mogu udarit glavom. Ajmo, vlad se, gore, čuvaj, udaraj. Ma bravo bre, kako sam vas rješio. Ti ništa. Koji start, pogledao, opa, a ne, gdje se start. O, startao sam na loptu, jujujujuju. Opa. Ajmo, prike. Polo vreme, dobro. Ajmo, Džamili, maši sve. Nemoj da to govorim, izbaksuzirat ću sam sebe. Sunce ti poljubim, nemoj! Alo. Sad kad mi Džamili da gol, zašto sam sebe izbaksuzirao? Ja idem. Doj. Dodaj. Isu mi se polovim taj pas, treba ići. Uvod, ja da sam ga sad skrpio, dobio bi žuti. Nemoj, Džemi, nemoj, brat, stjevo. Bra. Kosta, Fiesta, Linković, Savić, prike, prike, ajmo, prike, prođi ga, uš, prike, previše si otišao u jednu stranu, prike. Nemoj to, prike, prike, nemoj. Nemoj, Džemili. Ajmo, prike, prike, tvoje prike, tvojego prike, trči, trči, bravo. Majko, majko, ja bi, ja sam pet. Ja sam svet pet. Kad ne znate. Evo ga pas. Milinković-Savić. Milinković-Savić u svakoj lako oduzima loptu. I šta uradi crni Tošiću? Bravo Toške, nisam ti ništa rekao. Ne brini slobodno ti, idi u dribling. Joj Milinković, juj. Aj sad se vrat nazad. Ovaj. Pfff, šta uradi, majstore? Opa, bro, Matiću, šta uradi, ne znam. Al' dobro je. Uš, šit. Koji pas, brate. Majko, majko, koje fala. Trči nas, trči, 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 trči. Izbi glavom, izbi glavom, izbi. Zašto mu puštaš? Alo, jesi normalan, druže? Jesi normalan! Evo, ja prije... Evo, izbaksuzirao sam sam sebe, rekao sam da ću primiti gol. Uđi! Da sam odavde dao gov. Bilo bi super. Ajmo da pobedimo taj glupi Brazil. Šalim se, dobar je. Izbaksuzirat ću opet sam sebe. Molim te, izgubit ću. Tako je. Ja sam, moj klub je glup. Šalim se, nije. Ja on nervira u videu sada. Matija, aj, ja možeš da ukucaš moje ime na YouTube-u pa pokušaj da me nađeš kako snimam? Već. Ne. Uživo. Pa uživo. Ajde. Joj, ovi imaju dobar pas na dužinu. Joj, a ovi moji su glupi u odbrani.
On mi je i prošli put pridao. Koliko ja vidim, ja ću morati opet sve iz početka. Ali sam dobro. Bravo, bre, dodaj taj pas opet. Opa, koje gicone ne imao. Nisi imao, bre, da tražiš da u ne ima reju, nemoj, molim te. Šalio sam se. Šalio sam se. Ha, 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 nemoj, molim te, šalio sam se. Nisam se šalio. Kolarov. Aj, ti si 88, u tebi mogu biti siguran. Evo sad više ne mogu. Bravo, bre, pike, ajmo, prike, prike, trči, prike, ajmo, trike. Opa, prike, opa, koji dribling, prike. Jo, prike, šta si uradio? Opet. Šta pušta? Ovi moji nisu normalni, majke mi. Svaki korner je bio go ili korner. Nema re, šalio sam se. Nemoj, šalio sam se! Daj ću mi pa trči! Kao da sam mogao da znam da ću da izgubim. Izbaksuzirao sam sam sebe na početku. A daj! Majko moja. Evo ga, opet zapuca, ja izlazim iz meča. Daj, sad će onda čuva loptu dok ja ne dobijem. Evo ti je nama imune jedan. Nek sam dobio crni. Nek crko da pogda. O, nemoj, Neymar. Jo, evo ga go. Moguće da je Neymar promašio slobodnjak. Majko moj, što je ovo? Koji Neymar promašio slobodnjak. Sada go imam neke male šanse. To dodaj brzo, kvaro. Mogu sam sad dati gol. Dok se vi nisu vratili. Dobre, pa je Neymar sad pustio loptu, prike, idi ti napred, šta radiš ovde u odbrani. Be pas, ajmo, ajmo debeli. Znam da si debeo, sad. Kako šta da go? Dva nula, brate. Aj, barem sad izjednačenje. Ajde, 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 ajde. Izjednačenje, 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 izjednačenje. Mora izjednačenje ili više, ili prestajem s FIFA-om. Što da ti jedan tačan pas, brate moj? Neymar, a? Sada da ti slomim noge. Konjino jedna smrljiva Neymarska. Pišu se ugaće.
Opa. Ajme, Linkoviću. Ajde, bravo za pas. Ajmo, Tošiću. Ajmo! 76. To. Ja sam previše dobar za slobodnjake, a kako sam se tek vratio? Već sam teo da izađem iz meča u 45. minutu, ali nije bilo potrebno. Ako sad uspijem i da povedem. E, još jedan faul na priču, please. Tu negde blizu kaznio, please, samo malo. Mali, znaš. Jo, malo falo. Sad sam ih stisnuo, nećete se vala izvući sa pobjedom, makar moro, joj, moro da, nemam pojma, nija više. To je pas, bro, Kolarov, ajmo, pas, sačkaj sudo. Daj, brate, ovo bi bio go čist. 100%. Vrađi se nazad! Si normalan ti da opet vraćaš loptu njemu, ja gledam. Jel ovaj normalan? Sad si bio normalan. Ovaj tek nije normalan. Biće men da ne buše. Gdje nemu? Bravo. Bravo. Ajmo prik. Evo ga go. Alisson. Nećeš ti odbraniti prike. Već sam se u neki primak zabrnuo da će promašiti, ali to je nemoguće. Mislim, nekad bi bilo moguće u snovima. Ali u pravom životu ne bih rekao. Nemoj sad da daš, neću da igram penale, znam kakav sam u penalima. Dobre. Da sačkaj da namestim slušalice, ste normalni. Ja već mislio god, sunce ti poljubim. Pas, bravo. Bro. No, dobro. Joj. Super. Pobjeda. Niste imali šta. Tražite na ovoj utakmici. Andrija. Što uradio? Više ko zubara. To si ti, Mateja. Izvini ti ljudi na što gledam. Ovo je previše strašno. Oh my god. U tornado su ljudi. Jedan čovjek je ispao. I on protiv Meksika. Kutra video. 19 minuta, ovo je kraj videa. I
To je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!